zatvoren sam u napuštenoj bolnici i moram pod hitno da pobegnem zato što me juri ovaj ovde lik. Gledajte do kraja jer se neće dobro završiti. I evo nas, upravo smo u malo čudnoj bolnici. Ne znam zašto bi u bolnici stavili daske preko prozora, kao da treba neko da pobegne odavde, zar ne? Okej, valjda ne. Za sad ne deluje ništa strašno, osim što na vratima za izlazak stoji katanac i upravo mi je napisalo da treba da pronađem ključ. Pa to ne bi trebalo da bude teško. Šta mislite, gde bi mogao da se krije ključ ovde? Idemo da vidimo, sigurno je dole, zato što ima stepenice za dole. Da, jeste malo strašno, moram da priznam. Ali čekaj, mene samo zanima. Pazi što su sve zatvorili. Znači ne mogu da pobegnem i da hoću. Svaki prozor je zatvoren. Šta mislite, čak su i vrata zatvorena. Jel moguće? Dobro, to ne bi trebalo da bude problem. Znači samo treba da nađemo ključ i to je sve, zar ne? Možda iz ovih vrata ovde. O, vidi, otvorilo se. Čekaj malo, ovo je recepcija. Znači kad ste bolesni, dođete ovdje i kažete hej, ja sam bolestan, treba mi pomoć. Okej, samo možete... evo ga exit key, žute boje. Uzeli smo ga. Uhvatio da se doktor, pogledajte ga. Čekaj, već je počeo da me juri. Što ima crvene oči. Okej, nikako mi se ne sviđa zato što mi je jako blizu. Tako da moramo pod hitno da odemo sad do vrata. Ne, lik je briži od mene. Otkud ti? Zato da mi nije jasno. Čekaj, moramo da se popnemo pod hitno gore dok nas nije uhvatio uklati doktor. I, please, jesam uspio. Kako da ih otključam? Gde je moj ključ? Evo ga ključ. Okej, idemo brzo. I, yes, to je to. Okej, malo mi je srce stalo, moram da priznam. Šta ovdje ima? Ovo je neka ostava kao što vidite. Šta je ovo u kutiji? Jel ovdje piše nešto? Samo piše ko je napravio mapu. Kako me je preplašila, znači nemoj to više da si radila, ti jasno. Pazi, ovdje ima neka igračnica, ali to mene ne zanima. Kaže da treba da odemo do ventilacije ove. Ventilacija je ovdje. Ko zna gde će to da nas odvede? Ja samo želim da izađem iz ove uklete bolnice. Ovo je bukvalno kao labirint. Pa vidi, ovdje mogu da skočim dole. Ljudi, ja skačem dole, a vi sad izuništavite like. Jer ko to ne uradi, napušće ga ovaj lik. Tako da brzo ostavite like ako ne želite, onda vas napade u kući. Okej, sad ćemo da uskočimo ovdje dole. I, gde sam sad? U nekoj kanalizaciji, pogledajte, dole je bukvalno sve prljavo i odvratno. Ja mislim da treba da pobegnemo odavde. Zato što ni... Upao sam. Okej, Jana je došla sa nama. Dobro, malo pre sam rekao da je došla i pala je već. Okej, Jano, slušaj ovako. Ja ću biti tvoj prijatelj i idemo sada zajedno. Moramo da pređemo ovo. Nisam sigurno da smije da se stane na ovo zeleno. Ne sme, Jana je to preskočila, tako da ću i ja. Jasno je, prvo moram da ovo, pa ovde, pa tek onda vamo. Za malo. Znači, samo smo Jana i ja ovde. To jest, onda se zove Jen, ali ćemo je zvati Jana. Dobro, ajde malo brže. Što je toliko spora? Što je ovo prešti? Okej, kada to zaprešti moram da sačekam da prođe, verovatno. Ajde! To jest, ne moram, okej, možemo da prođemo. Dobro, ja bih samo volio da pobegnem iz ove bolnice. Jadno, nemoj da me ostaneš samog. Želim zajedno da idemo. Pala je ona, okej. Vidi ovo, što to možemo da kupimo? Ima neko oružje i skate. To sigurno košta puno Robuxa. Da, znao sam, nema šanse da to kupim. Strelica pokazuje da idemo gore, tako da, hajde da odemo gore. Verovatno je tu izlaz iz ove glupe bolnice, zar ne? Oh my god, vratili smo se nazad. Ušli smo kroz ovaj kanalizacioni otvor WC-u. I strelica pokazuje da idemo ovdje levo. Oh my god. Tu je neko. Okej, nisam sam. Dobro je. Molim? Ne! Opet je ušao ovaj glupan ovde. Ne. Treba da pobegnemo pod hitno gore. Nisam vidio šta je pisao tekst, ali mislim da ne može se popne. Hahaha, kako je glup. Ja sam bukvalno više od njega, tako da sam zaglavio. Pazi sad, idemo mi sad ovako ovde po žicama, jer on ne može da uđe tu. Čekaj. Molim? Što sam umro? Treba da ugasimo negde tu ventilaciju zato što je bila crvene boje. Ovdje je dugme. Jasno mi je. Nemoj samo da me uhvati. Kliknuću dugme i brzo beži. Ne, jako mi je blizu. Vidite ovo crveno dugme i sad to moram da kliknem. Pa neka neko klikne, osim ja, ne volim te. Okej, približavamo se sad brzo. I... klik, yes, kliknuo sam, uhvatio me. Dobro, bitno je sad da smo kliknuli dugme i treba samo da pobegnemo od njega. Ja ne znam kako se on zove, ali nazvaću ga ukleti doca. Prestani da me juriš, glupade. Okej, dobro je, pobegli smo. Pa šta ti si ušao tu sad kad sam ja otvorio? Da, Dex, hvala ti. Okej, nikakav problem. Dobro, sad treba da skočimo ovde dole, čini mi se. Gde smo sad? Stani malo, treba da uzmemo pod hitno neko oružje. Ovde mi pokazuje kao, jasno mi je, treba da otvorimo kako bi pronašli oružje. Ja sam našao. Okej, ljudi, našao sam neku sekiru ovde i čujemo monstrume, da li ih čujete? Znači, tačno, zombiji su ovde, pa neka neko drugi nešto radi. Što samo ja imam ovu sekiru? Ja ne mogu da verujem. Znači, bukvalno sam samo ja uzeo sekiru, tako da ja sad moram sam protiv 3 zombija. Nećete mi uništiti. Oh my god, još jedan je ostao. Dobro je. Uspeli smo, okej. A što ovi ništa ne rade? Što moram sve ja? Okej, nije problem. Ja bi se trebao da preskočim ovde. Što je tu? Oh my god, neka rupa sa lavom, dobro. Definitivno ne skačemo u lavu. Samo treba da izbjegnemo sve ovde. I valjda njega neće biti tu. Okej, vrata su vamo i strelica pokazuje da idemo tu. Pazi, to nije nikakav problem. Skočio sam, okej. Pitam se šta tu ima iza. Ajde neka neko prvi prođe. Ne, neću ja. Prvi ti prođi. Što ja moram prvi? Veliki pozdrav za njega. Iza sunčiću iz Zorana, koji imaju svetleći duks i također svetleću trenerku. Idite i vi brzo na Rockform Shop i uzmite vašu svetleću trenerku
trenerku dok je još uvek na šopu. Ako ste živjeli ispod kamena, trenerka sije u mraku. Isto kao i Dux. A šaljete mi obaveze slike kao i njih troje. Jer želim što više vas da pozdravim u klipu i također ostavite subscribe. Da ne propustite pozdrav. A ja sad treba da prođem kroz ova vrata ovde. Hajde da uskočimo u tu rupu. Idemo 3, 4, sad. Ovaj lik je već skočio. Molim? Jel vidite da je nešto prolazi ovde? Ovo će nas definitivno ubiti. To je neka crna strela. On je umro pored mene. Okej, znači moramo da prazim. Uspio sam. Kuda sad? Znači imamo putić levo. Tu su rešetke neke. Definitivno tu ne može se prođe. Može desno, gde ima nekih sečica. Čujete kako su glasne i 100% hoće da me ubiju. Okej, uspio sam. Stoji nešto možemo da povučemo ovde. Dobro. I šta sam otvorio? Okej, otvorili smo prolaz. Ljudi, sad treba samo da pronađemo izlaz iz ove najgluplje. Ej, ovo je Mihajlo. Mihajlo možda gleda ovaj video. Ćao, brate, otkud ti ovde? Ja sad ne znam zašto on uvek mene čeka prvi da pređem, ali okej, Mihajlo, nije problem. Ako se već ti plašiš, ja ću uvek da probijem da ide prvi. Pa kako me je ubilo, nisam ga dotakao. Gde sad? Mihajlo, ajde kreni. Ne mogu da verujem. Kaže idem ja prvi. On me ne razume. Kako da mu napišem? Možda gleda ovaj video. Čekaj, kako da pišem? Ja sam noob u Robloxu. Okej, napisao sam mu čao Mihajlo. Pitao sam ga da si u Rock Famu. Sad ću vidimo što će da kaže. Da, u Rock Famu je. Okej, on ni ne zna da ja snimam sad. Kako će se zadaditi kad vidi. Okej, čekaj, prošao sam. Okej, uspeo sam Mihajlo. Ajde, kreni ti. Nisam ni znao da on gleda moje videe. Sasvim slučajno je ovde. Okej, i to je to. Prešli smo. Mihajlo i ja ćemo da pobedimo glupog doktora. Okej, kuda sad? Molim? Čekaj. Imamo dve strane, levo ili desno. Mihajlo, pa gde ćemo? Koju ćemo stranu? Pitao sam ga na koju ćemo stranu da idemo. On kaže, prati mene. Okej, pratim ga. Okej, ovo je zabavno. Veruj Mihajlu, on verovatno zna šta radi. Ja prvi put igram ovo. Okej, kuda sad? Ubilo me, je li moguće? Šta? Zarobljenik? Alo, otkud ti ovde? Zarobio me ukleti doktor, please, pusti me napolje. Pa bukvalno ne mogu da te pustim, ne znam kako da te pustim, nemam uopšte ključ. Ovaj doktor bukvalno ima zarobljenike ovde. I čak Mihajla više nema. Oh my god, sačekao me. Kaže Dex da budemo prijatelji u Robloxu. Ne Mihajlo, ako pobedimo, bit ćemo prijatelji. Dodaću ga samo ako pobedimo sad. Okej, da li može ovde da se... Molim? Šta je ovo? Ovo je bukvalno razbijena u potpunosti. Ordinacija neka ili šta god. Mihajlo, ajde ti kreni prvi. Molim, ne! Došao je glupi doktor. Okej, pod hitno moramo da pobegnemo. Joj, ne. On je trenutno verovatno iza mene. Da, tu je iza. Okej, Mihajlo, sačekaj me, please. Znam da si ti bolji od mene u ovome, ali please, sačekaj me. Neću sam da budem. Okej, moramo pod hitno da izaćemo odavde. Čekaj. Joj, stani. Dobro, prošli smo. Ovo je bilo preteško, Mihajlo, ajmo dalje. Moramo da prođemo ovde, čini mi se. Okej, kuda sad? Verovatno bi samo trebali da prođemo ovako jedine daske koje su ovde dostupne. Sam malo da padnem. Dobro, gde smo sad? Otišli smo gore na neki tavan. Doktor nam je stavio zamku sa ovim laserima. Tako da moramo pod hitu da prođemo ovde. Ne, kako sam umrao? Jel moguće? Opet sam umrao. Kako je Mihajlo ovde prošao? Meni nije jasno, iskreno. Ovako, okej, jasno mi je. Znači, treba da povučemo onaj ovde, jel vidite? Vidite taj prekidač? Mihajlo neka povuče taj, a ja ću ovo i u drugoj sobi, jel može? Dobro, ti povuci taj, ja ću ovo i ovde, nije problem Mihajlo. Okej, igramo timski, znači on radi jednu stvar, ja radim drugu. Ali kako da prođem ovde sad, kad je laser tu iznad? Okej, uspio sam, dobro. Otkud ti? Ćao, otkud tebe ovde? Kaže ćao, okej, ovo je neki koji gleda moje videe. Znači, otkud sad svi oni ovde? Mislio sam da sam sam. Pitao sam kako da otvorim ovo, daj recite mi. Rekao je ne znam, pa ko zna onda? Kako da pređemo ovo? Neće da se povuče, pogledajte. Prvi put igram, pa i ja isto. Šta da radim? Verovatno treba ovaj prvi, tako da, hajde sad svi da pređemo ovo. Ja sam umro, okej, valjda će oni da povuku jer sam ja noob. Evo ga, okej, i samo je ostao još onaj, znao sam da tako treba. Znači morali smo prvo u toj prostoriji, pa ćemo sad ovde. Ne znam kako su upali u moju igru, ali sad treba da se povuče ovaj. To je to, vrata su otvorena. Sad možemo da skočimo tu i da prođemo kroz vrata koje smo otvorili. Sad mi je jasno, okej, bam. Jel moguće sam pao da posljednjem skoku? I evo nas. Kuda sad? Molim? Šta se desilo? Zašto se ugasilo svetlo odjednom? Šta? Doktor je bukvalno hipnotisao ljude. Doktor je hipnotisao i mi moramo da pobegnemo od njih, moramo da prođemo između. Ne, nemojte da me uhvatite. Pod hitom moramo da prođemo bez da nas oni hipnotišu. Ne, okej, ovo je mnogo teže nego što izgleda ljudi, zato što je jako mračno. Okej, bukvalno je ispred mene. Ne, nećeš me uhvatiti. Okej, nećeš me uhvatiti. Uhvatio me. Ne. Zašto je ovo toliko teško? Ljudi, ovo je mnogo teže nego što izgleda, zato što se jedva vidi. A morate da ih izbegnete jer ako vas uhvate i onda će i vas hipnotisati isto. Znači, ovo su sve bili pacijenti bolnice kod ovog ludog doktora i on ih je bukvalno sve hipnotisao. Sad im je cilj da hipnotiše i mene, ali neće, jer sam ja najjači. Okej, treba da prođemo ovde, kroz ova vrata.
Uspeo sam. I Mihajlo i ovaj treći lik su tu. A ko je sad vrata? Verovatno ovuda treba se prođe. Okej, idemo zajedno. Oh my god, šta je ovo? A vi obavezno ljudi gledajte do kraja da vidite hoćemo preći i da li ćemo pomeriti ukletog doktora. Okej, kada se klikne ovo dugme, onda otvorimo ovo. Valjda neće Mihajlo sada klikne dugme da padne ovo dole. Dobro, prešli smo i taj deo. Iako jako duva vetar i mnogo nas vuče unazad. Vi to ni ne primetite, ali... Okej, uspeo sam. Šta? I ovo merdevino do gore. Čekaj da prođemo tu iza. Gde smo sad? Kakav je ovo bazen? A, ovdje je bila neka poplava, sad mi je jasno. Nije bazen, kako sam glup. Oni su svi umrli, ostao sam samo ja živ. Šta se desi kad prođem ovdje? Squid Game igra! Neko staklo je pravo, neko nije. Okej, Mihajlo je otkrio da je ovo pravo. Kuda ćemo sad? Ne, ono nije pravo staklo. Znači, vratno ovo, okej? Ja neću prvi, vidite. Okej, ovdje, kuda sad? I propali su. Znači, ostalo je sad ili levo ili desno. Sad vi svi u komentarima napišite levo ili desno, šta mislite šta je. I kogo da je rekao desno. Bili ste upravo, svaka čast. Šta se desi kada prođemo kroz ova vrata ovdje? Nešto nas je lansiralo. Molim, pali smo skroz dole. Što je lik napisao tobogad. Mislim da treba da prođemo ovdje sad. Šta je ovo? Pogledajte koliko je velika prostorija. Znači, ventilator nas diže na gore i ekstremno je teško da se kontrolišete. Sva sreća pa strelice pokazuju gde treba da idemo, inače ne bi znao uopšte. Mnogo teže nego što izgleda, ljudi. Ja nisam pao ni jednom do sada. Dobro, sad treba se popnemo gore i blizu smo cilja. Imamo samo još jednu platformicu ovdje i to je to. Yes, uspeo sam. Čekaj, kuda sad? Pa zašto lik pleše? Prestani da plešeš. Kreni da radiš nešto. Kako to radi uopšte? Treba da prođemo kroz ova vrata ovdje. Okej, šta? Šta ima tu? Je li moguće da me udarila neka lopta, jeste vidjeli? Dobro. Okej, morat ću da pustim da prođe i onda ćemo mi da prođemo ovdje u ovu rupicu. Da li ćemo uspeti, Mihajlo? Ajmo! Uspeli smo, dobro. Sad idemo do ove rupice ovdje. Ne, neću uspeti, ubit će me. Uspio sam na kraju, dobro. Pustit ćemo i nju da prođe. Ajde, uspjećeš. To je to, uspio je Mihajlo i sad treba do ove rupe ovdje. Koliko je to bilo blizu, njega je pokosila lopta. Okej, moramo da ugasimo struju kako bi mogli da prođemo. Pa gde se gasi struja? Znate da ne znam. Verovatno kroz ova vrata ovdje treba. Čekaj, neću ja sam, ajde dođite sa mnom. Pogledajte koliko je lasera stavio glupi doktor, ja ne mogu da verujem. Struja se gasi na ovom tu dugmetu, tako da treba samo da kliknemo. Yes, ugasio sam struju. Možemo sad da prođemo. Ajde. Ovdje možda se... Molim, jesmo mi to? Ne, nismo uspjeli. Sad treba da ga ubijemo. Ovo je posljednji nivo, ljudi. Oh my god. Stani malo. Gore vidite njegov health. On se spawnuje sa drugim mestima. Znači, kad god ga puknemo, on se spawnuje iza nas. Čekaj. Ovo je mnogo teže nego što izgleda. Ovdje je exit, pogledajte, jako smo blizu. Ali prvo njega moramo da uništimo. Ne, ima ih dvoje. Ne, pogledajte koliko mi je blizu. Pa ne možeš toliko blizu da mi budeš. Oh my god. Ne. Opazi ovo, bukvalno će me ubiti. Ne, neka mi neko pomogne. Pomagaj Mihajlo, please. Yes. Dvojica na mene. Ovo nije fair. Upucali smo i ovog. Još jedan je iza mene. Još jako malo im je ostalo. Pogledajte gore health, ono žuto je njihov health, ljudi. Još jednog da ubijem i mislim da smo gotovi. Da vidimo. Yes, to je to. Oh my god. Svaka čast svima, uspeli smo da ih pobedimo. Rock Fam je najjači. Vi sad kliknite subscribe i postanite na Rock Fama. Kliknite ovdje za sljedeći video i ne zaboravite da su trenutno trenerke i sljedeći duksevi na Rock Fam shopu.